A mi danas poklanjamo knjigu, tačnije knjižara Vulkan, svima onima koji nam se jave na broj telefona 011 265 0485 i pogode šta se nalazi na slici koju su nam pripremili naši ljudi iz režije. Evo, ja ću vam malo pomoći. Ja mislim da je svima, ovde su gužve često u poslednje vreme i eto, na slovo S, ja mislim da je onako pomoć i tekako dobra. Da, videli smo sliku. 011 265 0485, javite se i danas delimo knjigu Bez milosti. Prodato je više od 10 miliona primjeraka, znači da je dobra knjiga. Ja mislim da da. Nastavimo dalje sa emisijom za Beograd. On je kratko i jasno sebe najavio u jednom intervjuu. Rekao je, ja sam rođen da budem novinar. Aleksandar Filipović, danas sa mnom. I to možete da zamislite, Aleksandar Filipović, dobar dan koleginice. Milane, što svi jako lepo izgledate. Hvala. Otkud Novosađanin u Beogradu, u emisiji za Beograd? Pa ovo jeste Novi Sad, ja sam studirao u Beogradu, najlepše trenutke svog života zapravo u Beogradu i vrlo mi je drago što sam gost u emisiji za Beograd. Hoćemo da krenemo onako da prelistamo malo i da krenemo hronološki. Moja sebe, moja fotoknjiga, moj život u slikama, to sam dobio od mog prijatelja Miodraga. Za rođendan, 18. A ja nemam 18 godina, nego tabloid ima 18 i 700 izdanja. I moram da kažem, on i njegova supruga, Anđelka, jako su me obradovali tim darom. To je zapravo od gledalaca tabloida jedna uspomena na moj život, jer teško je prebrojati emisije, sačuvati. Tako da to su neke moje uspomene iz života. Da, ovde ovako vidim i Minimax, neka... Jeste, to je bila prva emisija zapravo sa Milovanom Ilićem Minimaxom, novinarska patka, Zorica Konić. Ovo je kad sam radio Evergreen Odiseju, Lola Novaković, Ekstra Nena. Dobro. Pa onda... Tabloid Beka, pa moje venčanje, venčao sam se u diskoteci o Plavom. Ja sam već stigla do Vlade. A do Vlade ste stigli, bravo. To je moj sin Vladimir Filipović. Pa evo, sa Severinom. Severina je klečala ispred mene u ovoj sezoni, jedini novinar u regionu. Ispred koga je Severina? Dobro. Ispred koga je Severina? Dobro. Evo je Severina, dobro. Dino Merlin je jedan od najdražih intervjua, jel? Jeste, Dino Merlin je jedan od najdražih. Zapravo prvi sam bio koji je uradio intervju sa Dino Merlinom. Dakle, evo Severina, evo Dino Merlin. Ja, koleginice, se zagledao u vas, a kažu gledaj u monitor. Pa hvala kolege, imate super kolege. Dino Merlin, Sarajevo. Ja kad sam došao u Sarajevo, ko drug Tito da je došao. Ja ne znam šta je platiti ćevape, tufahiju u Sarajevu i ostalo. Mnogo ja taj region nekako osjećam. A izgleda da osjećaju oni vas. Stravično. Znači, Dino Merlin kad me vidio, Aleksandre, vi ste došli. Zapravo onda sam razbio predrasud da on kao ne voli ljude ovde. Ma kakve gluposti. Kad nastupi, evo iz BK koji je zapravo tabloidu donao najveću slavu, najveću popularnost. Traumatično mi koleginice kada vaša generacija kaže, znate, ja sam odrastao uz vaše emisije. Jel da? Joj. Htjela sam tako da najavim, ali rekao, ajde neću, bolje ovako rođen da bude novinar. Lepo ste odrasli koleginice, ali kako bih rekao. Da, možemo samo da uključimo nekog ko nas gleda u ovom trenutku i ko je verovatno prepoznao šta je na našoj slici. Dobar dan, da li se čujemo? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko nam se javlja, dakle nazovete? Iz Beograda se javljam, Irena, pored telefona. Prikazali ste staru sliku sajma Beogradskog. Jeste, Beogradski sajam, da, to je ta slika. Rekoh ja, gužve su uvek, tako da predstavlja nam svima neku muku. Irena, za vas ova knjiga Bez milosti, dobra jedna knjiga, može? Može, naravno, kako da ne. Jeste li gledali tabloid svojevremeno? Kada je bio na BK televiziji, to sam htjela da kažem. I posebno pozdravljam gospodina Filipovića, moje omiljeno TV lice. Hvala vam. Dobro, to me nekako neću. Na TV Vojvodini bila je ova odlična emisija Jovanki Broz, razbili smo rejting. Jeste, gledala sam je, savršena. Hvala vam puno. Toliko mi je drago ovi ljudi iz Beograda, bez obzira što sam se vratio kući, gde je moje prirodno okruženje, gde sam počeo. Mnogo lepo s Beograđanima se družim. Gospođo, hvala vam puno i nekako je lepo prošetati Beogradom. Ja kao beogradski student, da kažem, volim da živim u Novom Sadu, ali Beograd mi je u srcu. Aleksandre, hvala vam na uključenju, Irena. Gledajte dalje emisije za Beograd. Zanima me, šta to znači biti pomalo kič voditelj? To ste sami za sebe rekli. Ja sam rekao Lala upakovan u lalinski kič celofan. Kako bih rekao ono, kad su mi u Pulsu napisali svaka čast.
kao on je ostao jedini kulturan u smislu zemlji gde svi pljuju, gde se svi vređaju po reality show programu. A pre 10 godina su me tabloidi osuđivali kako sam ja kao soft. A na kraju se ispostavilo da ta neka kultura, i mislim da kultura u komunikaciji mora da bude, pa makar se zvala emisija Tabloid. To je bio moj kompromis kada su mi na NS Plusu ponudili, ajde ti kao završeni politikolog, gospodin Dačić je samo godinu dana stariji od mene, on je premijera, ja sam doživotni voditelj Tabloida. Tako da ne znam ko je više uspeo u životu, ali u principu to je bila ideja jednog politikologa da ima dugovečnu emisiju. Evo Neda ukraden porodično sa ćerkom i zetom, najgledanija emisija Danijela Martinović, mnogo gostiju, mnogo lepih uspomena kroz tu fotoknjigu i da zaista me ljudi nisu podsjetili na to, ne bi ja video taj moj život u slikama. Jel se desi nekada da zaboravite na neku emisiju? Prosto neko si jao, da, jel? Znate li vi koliko sam ja poziva imao baš povodom ovog jubileja, da sam ja danas pomešao, ja znam da treba da idem na Sky Plus, ali sam mislio da treba da stignem i na Kopernikus. Umeđu vremenu dogovaram s gospodinom Muslimovićem, javlja se Zio Valentino, tu je Ubović, Zorana potvrđuje, dolazimo, ne dolazimo. Znači, kako bih rekao, ja volim to, ja sam ono stara škola, ploča, kaseta, fotografija. Ja nekako volim sve da završim. Peglica? Ne, evo voze me. Danas su me, malo VIP status je moj prijatelj. Pa vreme je bilo. Danas sam došao onako VIP, kao predsjednički, tako da. Posle 18 godina. Ali Peglica je već bila brend. Ja sam obožavao svoju Peglicu da parkiram ispred Hayata, gde ove zvezde parkiraju džipove. Tako da je to bio uvek moj omiljen sport. Ovo su moja omiljena... Pa ne znam, morate da me pohvalite. Pogledajte čoveka koji ima 118. Pogledajte koliki je. Smršali ste, Aleksandre. 4 kilograma za 17 dana. Šta da kažem? Pa kako? Kako? Ubrzo sam metabolizam, 5 malih obroka, šejkujem ujutru i uveče između 5 malih obroka, jabuku drljam one integralne 4 zrna, razmišljam kad dođe glad, vodu, znači popijem i pojedem jabuku, zavaravam glad, jer sam se ja gojio psihosomatski. Posle stresova od tabloida ja odem u frižider, sakriven od samog sebe i jedem čvarke. A jeste sada gladni? Ubijam se. Bilo Bilo mi je vreme za obrok, u susednoj kafani, neću da reklamiram, odmah su me prepoznali koji sam pojao svoj obrok u saku. Ručak treba da bude obilan, s jednim parčetom hleba. Inače ne jedem hleb. Osušio sam se, ali kako kažu, kad mi se metabolizam ubrza kao Ferrari, ja ću faktički da, na primjer, za mesec i po dana dođem s 10 kilograma manje kod vas. Onda vas neće prepoznati u ovom restoranu gde ste bili. Da, morate da ponesete sliku ili ovu fotoknjigu. Upravo, pa ne, to sam ovde puca kakav sam u ovim. Lepo, zaista lepo. Recite mi, li dalje imate tremu kada gledate emisiju i reprizu? Ja kad imam reprizu, meni su malo iznojave ruke, tako je kao bi rekao koleginica od vas da imam tremu, ali eto, ja imam tremu uvek. Ja inače se kroz tabloice borim sa sopstvenom stidljivošću. Ja kao dete uopšte nisam u prva 3 razreda osnovne škole smeo da beknem. A inače onda pričom i govorom na televiziji sam pobedio stidljivost. Evo me sa Anom Bekutom kad sam i pobedio i u ringu i u piramidi, gde svaki neki talk show gde treba da se takmiči verbalno pobeđujem, znači. A evo Ceca koja će imati koncert u Novom Sadu. Evo Ceca na BK uvek su bile najgledanije, dakle, emisije. Najzanimljivije, ja odem u Dalmaciju, tamo u Split, na Hvar, svi meni pitaju kako Ceca izgleda, kako Seka, kako Sestre Bekvalac. Evo Sestre Bekvalac na tabloidu, evo ova ekipa Minja Subota, Tanja Banjanin, Boba Stefanović, Toboganđije. Mislim, tako. Ja nekako sam čovjek koji voli posao, koji radim emocije, trudim se da... Pa to se i vidi. Hvala. To se i vidi, zaista. Ponosni ste na intervju sa gospodinom Aleksandrom Tijanićem. I tada ste imali neki poseban lapsus u najavi, ako se ne varam. Da, rekao sam, moj gost je najveći i najbolji srpski novinar, umjesto kažem Aleksandar Tijanić i kažem Aleksandar Filipović. Znate kako je Tijanić bio žestok, kao u onom pričalo se ringu. o tome, da. Tako da, setili smo ga se baš u poslednjoj emisiji Tabloid i to je čovjek koji je doveo Tabloid 17 Plusa na BK televiziju, ali svi koji znaju
treba da znaju da sam ja novosadsko dete, beogradski student, prosečna ocena 9,6, da se uvek rado vraćam u Beograd, da se trudim kolegama da izađem u susret. Vi imate neverovatno dobru ekipu, sjajnog organizatora koji je uporan, pa kaćete nam Aleksandre u goste. Onda ja to organizujem sebi život malo negde i gde da ručam i kako da mi bude lepo u Beogradu, ali nekako čini mi se imao sam povod, jako pevačice. Samo se pojavljujete s povodom. S povodom, da. To me često nervira u gostima. Aman ženo, ja obično pevačicama kažem, pa i vama ću kao koleginici, kad mi bude trebala neka zgodna komentatorka, ja na video zidu puštam treš iz 90-ih, a vi komentarišete. To je koncept tabloida. Kažem pevačicama, ženo, moramo da se nađemo na pola puta. Ne može da se dolazi u tabloid samo kad vama treba. Treba i meni nekad neki dobar gost. Ali sad sam baš koleginici objašnjavao da su se vremena za našu profesiju na bolje promenilo. Ono vreme kad sam ja počinjao bila mašina, pisaća, beta, trake. Danas preko Facebooka, preko Twittera jako lako dogovoriš goste. Mnogo je lakše vreme za naš posao, ali i mnogo teže za televizije. Užasna je konkurencija. Vama mlađima nije ni malo lako, koleginice. Ne bi vam bio o koži, ali kako bih rekao, volim da se družim i volim da idem po televizijskim emisijama, ali uvek je trema. Ali vidite, koleginice, nešto kod vas Kako su planovi? Da pipnem? Pipate me. Nema što se tiče Dobro. Nije danas nije bila trema. Dobar ste domaćin. Ne bijete goste. Mada ste radili u jednom tabloidnom časopisu. Smijem li da kažem taj detalj iz biografije? Naravno, ponosim se. Ja sam se pomislio ta opasna novinarka kad uđem u Mengele, ali bilo je dobro. Prijatno, u svakom slučaju. Samo za kraj da prokomentarišemo i bedž. Ja sam ceo imidž tabloida da je to retro. Znači, ne da ukraden iz mlađih dana, ono šaj rode šaj. Uvek je neka pevačica, Ljupka Dimitrovska, Radojka Šverko, Gabi Novak, Snežana Babić-Sneki, Ekstra Nena, Lepa Brena, nema problema. Znači, suština se sastoji da emisija tabloid mora da bude, znate, ja sam čovek koji 68. godište, preživeo sam 4 države, nekoliko političkih sistema. Ja moram da vodim emisiju u skladu svojih godina i da to budu moje gošće. Ne mogu baš da jurim za svakom tabloidnom ličnošću koji svi je vide u tabloidima, a niko zapravo ne zna čime se ona bavi. S vama desio taj problem nekad, to voditelju. Kako nije? A zapravo emisije prodaju dobri, dinamični i zanimljivi gosti kao i dobri, dinamični voditelji. Kako ste vi bili danas? Joj, hvala vam puno, meni je jako bilo prijatno i mnogo sam svojih kolega video. Menjamo se nekako na televiziji, ali vidim ovde kod vas na televiziji neko dobro, pozitivno jezgro se skupilo. Bilo mi je ono, protrčao sam kroz beogradske medije i puno sam poznatog sveta video ovde s kojim sam radio, gde sam gostovao, baš mi je bilo lepo popodne. Vidim ja kad se bude završila emisija da ću vas ja sresti i dalje tu u televiziji. Ja ću da nastavim, ovo sigurno nešto ima da me pitaju. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Gledamo reklame u narednih nekoliko minuta, onda se vraćamo i nastavimo sa emisijom.